Dobrodošli u omiljene minute namenjene za zabavu. Život popularnog pevača ne prestaje da intrigira javnost. Međutim, ovih dana u fokusu medija je i život njegove majke, što pevača zna da izbaci iz takta. Iako je i dalje u braku, pevačica kaže da ima novog dečka, dok od bivšeg ili sadašnjeg muža na njenu adresu stižu ruže. Znam šta mislite, i nas je ovo zbunilo, ali verujte mi na reč da u nastavku sledi rasplet ovog ljubavnog trougla. Donosimo vam i priču o pevačici koja je možda najveća kolekcionarka skupih modnih predmeta, što nam je i pokazala, ali čini se da nije lepo slušala vremensku prognozu jer je u decembar zagazila u sandalama. Ostanite uz nas jer počinje nova scena. Kako se sa novimskim natpisima nosi Darko Lazić? Goga Sekulić i u braku i u vezi. Ko radi o glavi Jani Todorović? Usudila se i pevaće očeve pesme. Život Darka Lazića je uvek pun dešavanja. Pored nove supruge se dosta smirio, a ono oko čega se najčešće svađaju je kada mu se ona meša u kuhinju, jer je ipak to njegov teren. Iako se tokom godina navikao na razne naslove o njemu, posebno ga iznerviraju oni vezani za život njegove majke. Šta ima da kaže za svoje hejtere, kao i zašto je toliko strog prema deci, gledamo u nastavku. Darka Lazića i suprugu Katarinu zatekli smo na slikanju za njen novi brend. A kako Kaća sarađuje i sa sestrama i sa suprugom, pitali smo je ko je najteži za saradnju. Evo ga odgovor. Kaži, koje je pitanje? Ko je najteži za saradnju? A Darko generalno ne voli da se slika i snima, ali nažalost je to u opisu njegovog posla, pa eto, naterali smo ga. I ovo je danas u opisu mojeg posla, tako da morao sam danas. Kao moj muž. Ovo je danas u opisu moje žene. Njih dvoje su stalno zajedno, pa nije isključeno da mu supruga u jednom trenutku postane i menadžer. Jer kako kaže, ona svakako zna bolje sa novcem od njega. Znaš kako, zašto da ne, možda nekada? Nekada možda da, nekada da. Da se zna kod koga idu financije. Pa je ovako, onako idu kod nje, tako da ono, kad bi bila kod mene, ne bi bilo ništa svakako. Darko ističe da je Katarina i odlična kuvarica, međutim, kuhinja je njegov teren i ona ne voli da mu se iko meša u kuvanje. Ja ne volim, kada ja spremam, ne volim da mi se tu neko vrti. Uglavnom to, kada spremam u sedu, tu je moja baba koja uleće. Ona voli sve da ona pir, ne dira, reko, to stavi ja, kad spremam, spremam ja. I onda ona voli tako isto da promeša, ne dira, ne mešaj, bukvalno, ja spremam, ja volim da budu do kraja, ja tu u kuhinju, to je to. Ako ti se sprema, sprema, bože moj, niko ti ne brani. Ali kad ja uđem u kuhinju, napolje sebi. Prošlog puta se na ovom mestu zajedno sa njima slikala i Darkova bivša verenica Marina, sa kojom ima sina Alekseja. Da li je u njihovom odnosu sve u redu? Nemamo tu šta, svi izgladimo se, sve ok, normalno, sve top. Mislim, imamo dete, funkcionišemo sve što je vezano za Alekseja, tako da za sad je sve ok, samo neka tako ostane i bit će sve u redu. Darko kaže da je strog prema deci, i to zato što je naučio na svojim greškama. Ja sam generalno jako strog roditelj i smatram da tako... A ja mu onako krišom na uvo kažem, mislim da si malo previše strog. Nisam, nije previše, jer nije previše, znam zašto nije previše, zbog sebe. Da ne bi došli do problema, male deca mali problemi, velike deca veliki. Za novu godinu ima velike planove, a to je veliki koncert. U 2024. godini stvarno to želim i mislim da će to i biti tako. Radimo na tome, ali neću još puno da pričam o tome da sad ne javljujem, ako ne daj Bože da se ne organizujemo lepo. A zaista smatram da je to prošlo već koliko godina od Sava centra, da je sad jedan koncert za mene. Kada sumira utiske, ova godina je za njega bila veoma dobra. Ipak jedna stvar mu najteže pada, a to je zabrana vožnje. Iskreno, da. Da, iskreno, vezane su mi ruke kako ne mogu da vozim, ali eto, da ne bi pravio ponovo iste greške, odlučio sam da zaista izdržim lepo to, da taj rok koliko mi je zabrana, već još koliko, još... Do avgusta. Do avgusta mislim da je zabrana, eto, da izdržim lepo, zato me Kaća vozi i zaista mogu ti reći, morao sam se i navikao da me ona vozi, malo nekad onako ona što pošizim, zašto ja imam drugačije vozi nego ona, ali ona uvijek tu meni začepi usta, što kaže, zato ja imam dozvolu, a ti nemaš. Brojni naslovi za njega ga i dan danas iznerviraju, a najviše oni vezani za život njegove majke. Moja majka nije jedna ličnost, ja jesam, tako da.
moja majka ima svoj život, dok je živa i zdrava i srećna i nasmijena kao što jeste i sve najlepše. A kako gleda na ljude koji o njemu pišu negativne komentare, takozvane hejtere? To nisu hejteri, to su fanovi koji... Oni nisu hejteri, oni su ljudi koji bi se jedva čekali i jedva čekali zbliže sa mnom. I svi bi željeli pomalo da bude Darko Lazić. Razvela sam se, nisam se razvela. Novog dečka imam, ali i muža. Nemam vremena da se razvedem. Zbunjujuće, ali nam je Goga Sekulić sve objasnila. Da li su ruže od bivšeg sadašnjeg muža ili sadašnjeg dečka? Da li je zadovoljna svojim dekolteom nakon nove intervencije? I šta još ima novo kod nje, saznaćete u nastavku. Nije seksi biznismen, ali je sportista. I čini nam se da je on delimično zaslužan za to što Goga blista i puca od energije. Jeste u pitanju sportista, ne živi u Beogradu. S obzirom da negde se pokazalo i kod mene i kod ostalih javnih ličnosti, ne samo moje strade, nego i sportisti, glumci, javne ličnosti generalno, da čim se to sazna, krene da se piše, posebno ako partner nije sa javne scene, to negde i ne potraje dugo, nažalost, taj medijski pritisak ne mogu svi da iznesu. Tako da ću samo reći sada da sam emotivno zadovoljna. Za nešto sada ozbiljno, zaista bez uvrede, nemam vremena. Bavim se isključivo detetom i svojom karijerom. Goga baš uvek kaže ono što misli, u što smo se i sada uverili. Ali šta ako se novi dečko naljuti? U principu, kada je nešto sveže, može da bude lepo, ali treba vremena i negde raditi na odnosu, poštovanju, kvalitetu veze, tako da tu nema ljutnje. Jasno nam je da je pažljiv i romantičan, pa su Gogu fotografisali ispred kuće sa ogromnim buketom. Buket ruža predivnih sam dobila od Uroša, od muža. Vi se niste razveli i dalje? Ne. Zato kažem muža, nisam rekla bivši. Ne da mu razvoda ovo sad. Kakav preokret. Goga se nije razvela i ima dečka. Pa šta se dešava sa tim? Pa ništa, ne da mu razvod. Papirološki se nismo razveli. A zašto? Zato, nemam vremena. On je ovde, naravno, ili ja i sin idemo kod njega ili on dođe ovde u Beograd, zavisi od obaveza. S obzirom da se širi, pored škole u Cirihu, otvara i jedno najlepših i najboljih teretana u Španiji. Eto, to je novost, tako da on je ono u svom sportu. Tako da nismo stigli. Ja se nekad šalim, bolje sad funkcionišemo. Kada dođe da bude par dana sa detetom i dok je sin u vrtiću, mi idemo zajedno, završavamo obaveze za njega. Tako da u hodu već smo ono, kako uigran tim. Pevačica je smanjila grudi, a na intervenciju je morala zbog komplikacija. Išla sam na korekciju grudi, ujedno i malo smanjeno, ali dalje, s obzirom sam ja i po prirodi malo jača žena, jel? Bilo je nekih komplikacija nakon operacije i oporavak je trajao duže, tako da se nadam zbog te komplikacije nakon operacije da možda neće trebati neka blaga korekcija. Inače, to ne volim, ja nisam tip žene koja, da se sad neke druge uvrede, non stop trče kod plastičnih hirurga, te dorađuju nešto. Znači, ja stvarno odem kada nešto mora. Praznika sa porodicom seća se sa posebnom setom. Ali sada je vreme za stvaranje novih uspomena sa naslednikom, Aline Stašluka. Kod mene uvek neka euforija, ali kao dete, kad sam bila mlađa, najviše sam to volila dešavanje, kada je Nova godina, Božić ili Uskrs, kada su tako bitni datumi. I prosto je da smo čekali ja i sestra sa roditeljima da kitimo jelku. Tako da moj sin isto obožava, mada jedva sam imala probleme do prošle godine, voli da mi skida ukrase. Znači, igra se sa ukrasima, pa sam ono morala da mu zabranim, da mu objasnim da to ne sme da radim. Godina koju uskoro ispraćamo za pevačicu je bila odlična, a naredna će biti, čini nam se, još bolja. Iskreno odlična, stvarno hvala dragom Bogu. Najbitnije je da smo svi živi i zdravi, to je najbitnije. I što se tiče posle, ja sam zaista zadovoljna, dosta nastupa, biram pesme za novi album i evo kod vas premijerno da kažem da sam snimila jednu predivnu baladu koja se zove Nova godina.
Na šta su sve žene spremne zbog lepote, pokazala nam je Jana Todorović u bundi i sandalama usred decembra. Ćerka joj ovog puta radila o glavi, a za uzvrat mama uvek odreši kesu i ispuni sve njene želje. Jedna je od rijetkih naših pevačica koja nosi Birkin torbu koja košta kao garsonjera u Beogradu. Ali koliko radi i voli svoj posao, ne čudi nas njena kolekcija torbi. Gore bunda, a dole sandale. Janina kombinacija čuva pluća i glas, a prstiće mislimo da ne može ni da pomeri. Ali dobro, sve za lepotu. Kad sam izlazila iz kuće, pitala sam sestru, mi treba bunda, da li je vreme? Kažu, bi si lud, dobre sestro, vidiš da je decembar mesec, već je vreme da se topliš, ali ono što se tiče mojih nogu, mislim da sam preterala večeras, trebala sam možda nešto toplije. Jana nije bila kod šminkera, već joj je o glavi radila ćerka Kristina, koja želi da se bavi ulepšavanjem žena. Ono što ona želi jeste to da se bavi tim šminkanjem, to je najviše zanima i to najviše mama puca para, tako da stalno stižu paketići. Večeras me ona našminkala. Kaže, mama, mogla bi da mi budeš kod Lazija ili kod Bojana, kod upišem neki kurs, mogla bi da mi budeš model za tu neku stariju kaže, kožu, da vide kako sam te našminkala. Pevačica je od onih majki koje kažu da je na prvom mestu škola, odnosno obrazovanje, a šminkanje može da pričeka. Međutim, njena naslednica je nestrpljiva. Ja sam, ali koje dete danas sluša, mislim, sluša ona do neke određene granice. Ona već ima 17 godina i mnogo je zrela za svoje godine, prezrela. Ja mislim da sam bila dobro dete, slušala sam i da, danas slušam. Kristina neće biti sa mamom u novogodišnjoj noći, već izlazi sa društvom na nastup Janine mlađe koleginice. Ne, već mi je rekla mama, znaš da Prijovićka peva i drugi dan u Beogradu? Tako da vidjet ćemo, možda će tamo dođi da uživa sa svojim društvom. Praznična euforija u pevačicinoj kući počela je mjesec dana ranije. Kod nas je već praznična atmosfera u kući, već smo Jelko okitile, čerka i ja. Tako da očekujemo da nam, da nam kumovi dođu iz Amerike. Oni se upravo sele se u Srbiju i radujemo se i zbog toga. I zbog toga nam je još više onako praznično i u kući i sve ono što se dešava kod nas. Ko radi, ne boji se gladi. A možemo reći i da nosi birkinku. Pa Jana ne želi ni da čuje da ne provede radno doček. Ne, zaista ne. Ja to kao istopa. Ja sam toliko godina i na sceni i pre toga koliko sam radila, nije se desilo da ja odmaram novu godinu. Čak sam novu godinu radila i za vreme korone. Bohemska četvrti ovog puta široko je otvorila vrata svima koji su poželjeli da uživaju u pesmama Ilde Šaulić. Pevačica se nedavno vratila iz Ciriha gde je bila u poseti bratu, a u narednom periodu ima velike planove. Ispred sebe ima i težak, ali veoma emotivan zadatak da prepeva očeve pesme. A kada će publika to moći da čuje, kao i kakvu je atmosferu Ilda napravila u Skadarliji, saznaćete u nastavku. Ilda već tradicionalno nastup u Skadarliji, a Bohemska četvrt u njoj budi neka posebna osjećanja. Ovo je moj grad i mnogo je lepo kad te ljudi u tvom gradu prihvate. Skadarlija je bohemsko mesto, kažem, prosto mnogo, mnogo velikih umetnika, ne samo što se muzike tiče, su nekako ovde provodili svoje dane i noći i mnogo lepih priča ide iz Skadarlije. Tako da mi je drago da sam i ja deo svega toga i za mene sigurno posebno mesto ima ovaj nastup ovde u Skadarliji. Odlučila je da na svoj način otpeva pesme oca Šabana Šaulića, što je za nju zahtevan, ali prvenstveno i emotivan zadatak. Boga mi to se već negde privodi kraju. Ja se iskreno nadam da ćemo mi nešto pustiti pred novu godinu ili čak posle nove godine. Tako da, eto, onako tu smo u nekom finišu. Tako da mislim da ćete se iznenaditi. Mnogo sam ja lično zadovoljna. Tako da ne bih ni puštala ništa da to nije onako perfektno kako ja mislim da treba da zvuči. Biće zaista lepo, malo drugačije, a opet nešto što vi svi mnogo dobro poznajete od ranije. Čitav ovaj proces traje nekih godinu i po dana. Tako da ništa nismo mi to radili na brzinu, nego onako temeljno, da baš budem zadovoljna, da to bude onako kako dolikuje. Ne sme se čovek igrati sa pesmama Šabana Šaulića, sad ne govorim kao njegova ćerka, nego kao kolega, to mislim i na sve ostale, ali opet negde mislim da ja imam pravo da to uradim na svoj način i da eto neke te pesme koje svi vole možda malo eto predstavimo i u nekom drugom svetu. Godina se polako bliži kraju, a pred našim objektivom ova pevačica sumirala utiske.
Mislim, generalno bila je dobra. Ne mogu da kažem da je bila loša. Bilo je nekih privatnih situacija koje to su možda malo onako to sve bacile u nekom trenutku u drugi plan, ali šta da radimo, život ide dalje i prosto to je sastavni deo svih nas. Negde kod nekog je to možda malo ekstremnije, kod nekog malo manje, ali dobro, to su neke moje stvari koje ja negde nosim sa sobom, kako umem i znam. Ilda je nedavno posetila brata Mihajla koji živi u Cirihu, a nas je zanimalo da li malena Manja liči na tetku. Jao, slatka je, da ti kažem. Ne znam na koju, da li na Sanelu ili na mene, od svih je pokupila ono najlepše. Jedna preslatka bebica, u stvari već devojčurak, evo u januaru slavimo i prvi rođendan, tako da eto već je godinu dana prošlo. Tako da je uvek lepo i zadovoljstvo kad imamo tu mogućnost da svi negde budemo zajedno, iako smo se malo raštrkali, što bi se reklo, po svetu. Tako da su to onda baš divni trenuci kada smo svi na okupu i kada smo svi zajedno. U narednoj godini ima velike planove, među kojima je i koncert. Ja sam to već najavljivala, imamo samo nedoumicu oko nekih datuma da se uklopimo sa svim i pravo da vam kažem, negde to mi je isto veliki zadatak da to bude mnogo bolje od onoga što je bilo pre 5 godina, već sad 6 će biti sledeće godine. Tako da ja prve svega od sebe očekujem mnogo, pa onda i od svih saradnika, tako da neću ni sa tim da žurim, samo eto tu smo negde oko, prosto datum mora da se samo precizira i onda ćemo da se fokusiramo na to. Deluje nam da je Ilda veliki perfekcionista. Jao, da ti kažem, umem da budem. I to je naporno. Naporno je meni, ja verujem da i svima oko mene naporno. To je valjda ova devica u podznaku koja sad preodvladava kod mene s godinama, tako da mislim da sam teška i sebi i drugima za neke stvari, ali dobro, takva sam, šta da radim. Verujem da ste uživali u ovim pričama, ali posebno se spremite za ponedeljak, jer vam donosimo premijerne kadrove sa koncerata Muzičke zvezde u Zagrebu. Spremamo vam specijalno izdanje scene o kojoj će samo za naše kamere govoriti upravo Aleksandra Prijović. Do tada uživajte u vikend programu na Blitz televiziji. Doviđenja!